Tu si. Eto. Čekaj da se čujemo, dobro, čekaj. Jel se čujemo? Ja te čujem perfektno. Dobro, ja tebe nešto slabije, ne znam iz kog razloga. Možda sam bio tih samo. A nešto mi se slabo čuješ, ne znam što. Šta može da bude problem? Držim ruku sa strane na ovom. Trebalo bi da pusti zvuk lepo. Aha, pa dobro, sad malo bolje. A valjda neće biti problem, valjda ću da čuju. Žalit će se ako ne bude bilo dobro. Čekaj samo da ja šerujem ovo. Sada šerujem da mogu ljudi da... Tu smo podelili, idemo dalje. Deljenje. Dobro, doći će, mislim, evo imamo već neki ljudi su tu, a neki će doći, a neki će gledati odloženo. Imaće vremena sutra do polufinala. Gde si, šta radiš? Ajde da predstavimo gosta, mada ovim ljudima koji nas gledaju i slušaju ne treba ono što se kaže, ona floskula, ne treba previše predstavljati. Srete Rašković, komentator TV Arena Sport. Kako si preživeo ovu frtutmu zvanu svetsko prvenstvo? Sad nam je lakše zato što imamo ovih dana sa praznim hodom, odnosno kad je nokaut faza može malo da se preživi, ali bio je jak ritam baš. Mislim, uvijek je bolje da ima i da se emituje što više i da se radi nego da se ne radi, ali nije, boga mi, kao pre 5-6 godina onako, da može da se podnese i to, tako da, ali kažem, sve što treba nek bude, ali onaj poslednji dan glavne faze, termin u 15:30, ono možda i nije bilo za etar, kako su izgledali Katar i Argentina i tako nešto, USA, odnosno SAD i Belgija, ali dobro. Dobro, ali oni su se, mislim, sad vodi se spor, da li je dobar sistem takmičenja, mnogo nezanimljivih mečeva i istina živa i ne samo u prvoj fazi nego i u drugoj. Ali opet njima je zanimljivo, ja sam pričao sa Diegom Simonetom posle kao super ludilo, osvetili smo se Kataru, jer u Egiptu su oni njih pobedili za četvrtfinale, ako se sećaš 26-25 i ne samo to, mislim da su ih tukli uvek. Tako da im je ovo bila neka pobeda, jezda je pirova i manje više ništa ne donosi posle lošeg turnira Argentine, ali ajde. A ovo Amerikancima, ja mislim da nigde takva ujedinjenost jedne zajednice sportske nije oko... Svi smo navijali za Ameriku, pretpostavljam. Pa u svakom slučaju dobra je ta tendencija, jer bit će zanimljivo da imaš konkurentnog domaćina 2028. To može samo da da dodatnu draž, da to ne budu neki statisti i to, a verujem da oni zbog resursa i zbog načina razmišljanja i zbog svega mogu da naprave to. Ako nađe nekog Garija Heinza ponovo ili ti Ninja Ratnika broj 2, može da bude tu zanimljiv. Da, ništa, ja sam to slabo gledao, to ste vi više pratili, ja sam to gledao onako više u highlightsima, taj deo turnira, tako da uglavnom sam Katovici i Krakov su mi bili, uglavnom poljski deo sam pratio, ovo je teško, samo najvažnije, tako da. Dobro, koliko si prenosa odradio? Pa ne znam, mislim da Stevan ima 2 više, ali to je 20+ od 11. Da, evo, žale se ljudi na mikrofon, mislim... Zato što nemam ni slušalice sad ovde, jedino da se približi malo. Pa dobro, možemo. Da li je bolje? Javit će se ljudi. Evo ga, Marko se javlja. Dobro, ništa, odakle krenuti, mislim. Odakle da krenemo? O čemu da pričamo prvo? Da li o ex-ju reprezentacijama, da li o četvrtfinalu, da li da najavljujemo polufinale, da li šta? Kako god želiš. Ja sam imao jednu misao pre početak turnira, a to je da će ovo svetsko prvenstvo pokazati balkanskim selekcijama šta je realnost, odnosno da nisu više prvi ešalon, da je Hrvatska ispala iz tog kruga koja je bila najbliža, da je Slovenija iskoristila specijalnu pozivnicu i da je Srbija na uzlaznom putu, ali da to još uvijek nije dovoljno za nešto više od ovoga. I generalno u tom smislu svi treba da se zapitaju koji je to moment, kakav je to preokret, gdje Hrvatska gubi bitku, odnosno da li su to te povrede ili je došlo na naplatu to što, ajde da kažemo, samo u inostranstvu igraju igrači koji mogu da donesu prevagu, a da Zagreb nije konkurentan, da li je to jedini razlog, da li je to što se luta sa selektorom, odnosno nikome se ne daje poverenje na duže staze. Makedonci plaćaju veliku cenu podmlađivanja i činjenice da bekovi koji vode glavnu reč u rukometu ne igraju bitnu ulogu nigde, da se niko ne uvredi. To je sticaj okolnosti, dakle, eliminacija Vardara za zelenim stolom, skromni minuti Kuzmanovskog u Hanoveru, tako dalje. Ne mogu krila i golmani da prelome turnir ili da nešto više bude. Još ako im ne ide, kao što nije išlo golmanima. Tendencija da se igra brzo i to kao neki novi talas, vidjet ćemo da li je to realno, zato što ne možeš sad ti nadoknađivati nekim atletskim sposobnostima kada i tu može da se vodi polemika da li je to dovoljno. Što se tiče Slovenije, oni su, ja mislim, najviše očarili, da tako kažem. Specijalna pozivnica, na kraju bit će tu gde će biti, Zorman će dobiti teritoriju za rad u perspektivi olimpijske kvalifikacije, ako im se otvori ona grupa kao što se otvorila, ne znam, Norvežanima, imaju Čile i ne znam ko za prethodne olimpijske kvalifikacije, pa da budu 1/1 na turniru. Biće najveći pobednici, iako su nedavno bili gubitnici u tom baražu sa Srbijom. Crna Gora korak nazad u odnosu na prethodni turnir. Ne znam šta nije štimalo, nisam ni gledao dovoljno, ali nije bilo te hemije. Mene je ono što je pokazivalo da to nije ta ekipa, to je kada Iran i Čile daju 30+ golova. Bez obzira što su kao negde rutinski ostvarene pobede, ali to nije karakter za rukomet. Kada selekcije B ranga daju 30+ golova timu koji je umalo bio hit prethodno u velikom takmičenju. Tako da, što se toga tiče, mi smo imali Bosnu i Hercegovinu, stara boljka. A što se tiče Srbije, sad neko može da tu, ne znam, kaže da sam subjektivan, ali cilj nije ispunjen kao cilj. Ali poenta je što javnost i dalje ne zna koliko je cilj ozbiljan cilj i nedostižan u ovom trenutku. 7 od 8 reprezentacija ponovilo je svoje učešće u četvrtfinalu od pre 2 godine. Nemačka je zamenila Katar. Mađari su opet bili tu, pokazali su da su zalutali na uštrb loših 15 minuta Islanda i na uštrb jedne gluposti u poslednjim trenucima na utakmici Portugal-Brazil. Tako je. I Portugalce, to nema sumnje, verovatno, ali ne bi bilo ovako. Island bi možda imao neku svoju šansu zbog nekih tih, ajde da kažemo, veza nordijskih i zbog činjenice da na momente izgledaju dobro, ali činjenica da oni izgledaju kao Magdeburg klubski, bez klasičnih bekova šutera i to u jednom trenutku je uzelo danak. To ih je koštalo protiv Mađarske ostalom kada su se spustili Mađari u 6-0 i golmani skidali krilnih pozicija šutera. Ali da se vratimo na ovu tendenciju, dakle 7 od 8 selekcija ponovljeno i niko tu nije zalutao. Nemačka je dobila opet Wolfa na jednom nivou, trenutno je to bilo dovoljno za finale. I onda kad se pojavi Remi De Bonet, onda dođemo do toga da vidimo koliko su razlike u postavama. Nemačka je dobila novog vođu, to je Juri Knor, čovjek koji će mnogo da se pita o nemačkoj reprezentaciji nadalje. Ostali mogu da odlaze i da dolaze, on će se pitati iz Wolfa. ljudi, meni najviše smeta, i sad će neko reći da sam ja na platnom spisku Tonija Đerone, ali ljudi ne shvataju šta predstavlja krem svetskog rukometa. Ne znam, ljudi jednostavno ne poznaju dovoljno taj vrh svetskog rukometa da bi upoređivali ovo što trenutno Srbija ima s njim. Mnogo ljudi se uključuje samo u januaru. Ja ne mogu da tvrdim da je Toni Đerona bolji od srpskih trenera koji imaju ambiciju ili se pominju kao neki predvodnici reprezentacije u budućnosti. Ja se nadam ne skorašnjoj, ali kako god, ja ne mogu da tvrdim da je on bolji. Ja smatram, na osnovu mojih 13 godina na Reni Sport, gde sam od 2.500-3.000 prenosa odradio 2.000 rukometa. Dakle, gde je ovo za Stevana i mene, ne znam ko je po redu veliko takmičenje, gde ni jednu sezonu Lige šampiona i 14 godina Bundeslige nismo propustili. Dakle, šta je suština? Nije možda bolje, ali je trenutno najbolje. To je moja floskula. I taj put mora da se nastavlja. Sad ćemo da kažemo zašto. U kvalifikacijama je pobeđena Francuska iznenađena kad je ustala na lošu nogu. To se nije desilo. Kada je pre toga Srbija žrebana iz jačeg šešira. Ovo je prvo takmičenje od Evropskog prvenstva 2012. godine da je Srbija završila sa više pobeda nego poraza ili sa istim brojem poraza. Znači, prvi put je bilo više pobeda nego poraza. Dakle, 2012. Srbija je izbacila Sloveniju koja je nadasle bila favorit u baražu. Vraćamo se na sve te stvari. I sada ljudi iz svega toga smatraju da je to dovoljno da se ponište godine praznog hoda, lutanja, traženja i razočaranja sa talentovanijim i iskusnim generacijama, da sad ovi momci to treba da nadome. Ne želim da budem uvredljiv ni prema njima. Oni su imali ambicije, oni su verovali da mogu. Ali pokazali su neki trenuci zašto ne mogu. I to je tako. Da ne ulazimo u birokratiju koja će ostati u senci da li je Dejan Milosavljev onemogućen zato što treba da razmišlja o svojoj budućnosti i Nemačka je tu odigrala jednu šahovsku partiju gde nisi mogao da pomeraš konja i topa i tako dalje. Dakle, ne ulazimo u to. Ne ulazimo u činjenicu da je bilo minuta bez golmanskih intervencija, da neki momci od kojih se mnogo očekuju nisu pronašli svoju formu i tako dalje, ali to su sada detalji o kojima svi mogu da pričaju. Eto, Norvežani mogu da pričaju o Kristijanu Jensenu i trenutku ludila da se okrene ka svom golu kad zna kako se tumače rukometna pravila, kako god. I mi pričamo o momcima koji, gledajući eru i bogatstvo srpskog rukometa, imaju ne najmanji kredibilitet, ali nemaju više ime na velikoj sceni kao nekad. Tu pre svega mislim na Bekovsku postavu. To jesu momci koji imaju velike uloge u svojim klubovima i minutažu, ali pitanje je šta ti klubovi još uvek predstavljaju. I ja to zašto ja pričam. Sada će sve zvučati da se stvara alibi, ali ja bih stvarno voleo da vidim ko je čovek u perspektivi koji tvrdi da posjeduje rukometno znanje, da Srbija ovaj turnir može da završi ne sa skorom 4-1, nego, pardon, 5-1, nego da bude tu umesto Norveške i Nemačke. Dakle, koji su to elementi i šta je to sve moglo da... Odmah da ga postavljamo. Šta je poenta priče? Dakle, ja sam pokušavao tokom prenosa samo da iznesem činjenice. Nije dobra paralela kada sad uzmemo neka druga svetska prvenstva i druge sportove. Rukometni sistem na velikim takmičenjima od kada je svetsko promenilo je najsuroviji i ono što smo odavno konstatovali, najviše štiti jake reprezentacije, da jedan loši dan mogu da kompenzuju. Znači, napravljen je zbog Nemačke i Danske da oni ne bi ispali 2019. što se desilo, jel te, Dancima 2017. kad su došli ko olimpijski šampioni na svetsko prvenstvo, onda su ih Mađari tresnuli osmini finala i onda se sve raspalo i onda šta radi TV2 zadnjih 7 dana, nema gledanosti, nema interesa i tako dalje. Znači, sistem takmičenja prilagođen Nemcima i Dancima da 2019. neko ne doživi blamažu. I šta su Nemci radili, znamo dobro, protiv Hrvatske i kako su tukli Vinček i Pekiler i tako dalje. Tako da sistem takmičenja je napravljen da najbolji ostanu, da se ne dozvoli da se neko zaluta. I onda ti igraš sa reprezentacijama koji imaju mali milion takvih utakmica. Ti si dalje u procesu stvaranja šta god potvrdio. Kada krenemo od pozitivnih stvari, kao retko kada došlo je na naplatu to koliko se ulaže i koliko se radi u rukometu. Ja ne upirem prstom u imena, ja ne upirem u rukovodstva, ja ne upirem u trenere, oni koji su izabrali da rade u rukometu, svaka im čast. Krvav leb, ako ima leba uopšte, to nije čista ljubav i neko kućno vaspitanje iz starih vremena. I svima svaka čast. Ali došlo je na naplatu. Došlo je na naplatu što deca neće da treniraju rukomet, došlo je na naplatu da ti prvi put nemaš zašto da polemišeš ko je na spisku, ko nije na spisku. I to nije prvi put. Tako je trebalo da bude i pre godinu dana isto, samo da nije korona uradila svoje. I to je prvi moment kada imaš neki mir na kome možeš da radiš. I evo, ja sad opet ponavljam, pozivam se na 13 godina rada i odgledanih utakmica silom prilika. I ako nisam hteo da ih gledam, ja sam morao da ih komentarišem. Gde su ti ljudi koji nisu bili? Ajde, to niko nije pominjao kao Adam. Drugo, nemačka reprezentacija je kao rezervni NBA sastav. Možda nema tih najvećih imena, ali koja su to najveći imena? Ko je to? Tim Lemke, Julius Kim, Henrik Pekeler, Patrik Vinček, ok, bili bi još jače. Šta fali goli i Kolbaker? Mislim, ne. Da ne ulazimo sad u to, ali ta Nemačka može biti dostižna. Ali Francuzima je za pobedu koja je na kraju bila ubedljiva, a nije bila izvojevana do 50. minuta, bilo potrebno da rezervni golman poludi po znacima navoda. 16 odbrana za 45 minuta. Do tada je Wolf imao svoj mini show, ali je stao u drugom polovremenu. Dakle, koji su to detalji da jednoj takvoj napadačkoj sili Francuskoj je potrebno? Šta ja hoću da kažem? Ne pravim ja libi Srbiji, niti ja merim koliko je bilo. Srbija protiv Nemačke nijednom nije povela. Nijednom. Nije to bilo na gol, to je ipak bilo na 2-3. To je, stalno si 2 metra, ali imaš i dalje u plućima snage da izvučeš taj sprint ili šta je već. Šta hoću da kažem? Ono što sam ponovio 3 puta. 9 igrača Norveške sa jasno izrađenim ulogama i ozbiljnim minutima imaju za sebe svetsko finale iz 2019. Cela Bekovska postava igra u najvećem nemačkom klubu i aktualnom šampionu. Ostali su kome nije jasno ne kukuca Colstad News, a Google Translate da vidi kakav je to projekat i šta planiraju oni sa Colstadom da radi. Dakle, da bude Olborg, ali ne ovakav Olborg koji sada štuca i tu čeka Landina da spasi sve dečije bolesti. Dakle, zašto sam ja sad ovako žustar, zato što će neko reći za koga dečko radiš i šta pričaš. Ne radim izvrstvo. Ne, svi smo plaćenici Tonija Đerone, znaš, tako da to nemoj da uopšte da radiš. Neka, eto, debelom dupetu mom nek je neko dao pare. Nek je neko dao pare. Hvala Bogu, se počastimo. Znači, ja opet pričam, kogod je spreman da čuje. Kogod sedi u svom domu sada i smatra da je ono što je tehničko-taktički bilo ponuđeno, da su vučeni drugačiji potezi da bi bili pobeđeni ili Nemačka ili Norveška, ja sam spreman sutra da za tog čoveka agitujem ako mi predstavi taj plan, ja budem ubeđen. Da će neko reći, ko si ti druže da budeš ubeđivan? Pa ne treba mi niko, nego samo hoću da kažem, ne tvrdim da su Španci svetska velesila, najbolje su se prodali u ovom trenutku i koliko ih ima su prave rezultate. Ne tvrdim da je Girona bolja od srpskih trenera, ali je trenutno najbolji i još ga treba pustiti. Ne pričam ja ovo iz narativa da je to, nego hoću da kažem da cilj nije ostvaren, ali prvenstvo nije neuspešno. Pobeđena je evropska selekcija prvi put posle 10 godina na mundijalu. Nebitno što je Holandija. Ta Holandija je opet izašla iz grupe, na uštrb nekog. Ta Holandija je ostavila Mađare uplakane u onoj grupi smrti na evropskom prvenstvu. Pa Hrvate! Videlo se da nemaju daha kad igraju sa 4 beka. Ali na kraju se ih na izmaku snaga rešio se Holandiju. Ali gledaj, i ta 4 beka, kad staviš klubove gde igraju, da li mi možemo stavimo 4 beka? Ok, možda možemo, ali... Još jedna teza. I poenta priče je sada šta ja hoću da kažem. Cilj nije ostvaren koji je hrabro postavljen. Ja sam negde tokom turnira rekao, zato što, eto, nažalost, ni kladionica mi nije strana, pa pratim šta daju kvote, kladionice i ostalo. Ja sam rekao, gde god je dodeljena kvota manja na Srbiju, što je stavlja ulogu favorita, ja ću biti zadovoljan ako opravdam ulogu favorita. Dakle, šta je suština? Pobeđen je Alžir, kucavice deklasiran. Katar ti nije bio blizu. Savladana je Argentina zato što si se psihički tražio nakon one neprospavane noći, da ne ulazim u to. I Holandija na kraju slomljen otpor isto kada je malo manjkalo motiva i to, ali si pokazao da si bolji. Da sam momentu na dužinu turnira sve ostalo, na činjenicu da Toni Đerona svih 16 koji izabere, on im nađe ulogu u toj utakmici. I ne okreće leđa, ne ide ono da pogleda ka klupi pa preskoči pogledom. Nema toga. I to samo tim momcima može da postigne. To je jedna strana medalje. Druga strana medalje je šta je dovoljno i da li je moguće u narednih godinu dana da se uradimo. To je mnogo veći problem. Taktički, ako pogledamo, i ja ne upirem prstom, to je jednostavno takav kod tih momaka. Koji su bekovi koji donose razliku na oba dela terena? Da ne moraš da razmišljaš o promeni, da ne gledaš da li se menjaš po dijagonali, ko je taj koji može da sačuva leđa Butoviću, Marseniću, Pešmalbeku, tako dalje na duže staze. Dakle, o tome mora se razmišljati. Svi oni imaju svoje kvalitete. Ako izuzmemo Dodića i Kukića, koji kao srednjaci generalno u ovom vremenu bivaju pošteđeni. Dakle, Petar Đorđić je imao najviše minuta možda u karijeri sada u defanzivi i on je pripremljen utakmicama u Švedskoj. I on je čovjek dao maksimum, ali on je 90. godište, dakle, ne može se na tome bazirati. Znači, treba od njega izvući... Niti može da nauči neke lekcije koje je propustio. Jednostavno, on, dečko, ne igra odbranu. Ma naravno, znači, treba ga iskoristiti, ali u tom sistemu kada se pogleda pitanje je šta se može uraditi u narednih godinu dana da ti ne bih samo navijao, da ti ne bi navijao samo za povoljan žreb da bi nekome pokvario planove. I onda, zašto ja sad ovo pričam? Znači, spasiti će se Srbija Đerona i Đerona Srbije. Ali ja mislim da ta priča i ta glad još uvek nisu dostigli maksimum. To je suština. Ne može se nazvati turnir neuspešnim. 11. mesto, ako se uzme obzir da su 32 selekcije i koje su sve ekipe ostale iza, može se reći da je ipak uspeh, kogo to ne želi da prizna. Znači, Slovenija je bez borbe za 9. mesto stigla ispred Srbije sticajem okolnosti, sa istim brojem pobjeda. Nažalost, za jedno mesto izgleda da će to biti presuda za olimpijske kvalifikacije. Slovenija je eliminisana od Srbije u baražu. Znači, eto, to je opet malo paradoksalni sistem rukometa, neverovatno je. Na drugim takmičenjima ne možeš ti doći na svetsko prvenstvo da tebi odlučuje specijalna pozivnica. I Holandija. Isto tako. Šta hoću da kažem? Dakle, da se razmišlja na duže staze u smislu taktičkih varijanti koji su pričani Đeronini. Hoću da kažem da ova priča ima samo perspektivu da se nadogradi i da šira rukometna javnost nije dovoljno edukovana kolika je razlika između reprezentacije Srbije i onih koji u ovom trenutku igraju bitni faktor. A kad kažemo bitan faktor, to je podela medalja, pa onaj krug, treće mesto na evropskom, odnosno četvrtfinalisti na svetu. Kad su krenula kola na izboru protiv Holandije, naravno 52. treći minut i naravno ovi što se ire odmah krenu, evo, vidi srpski rukomet, reprezentacija, ovo, ono. Ja im napišem, me vidiš sad na terenu su ti dva beka Kila i jedan Flensburga, ako uopšte znaš šta su Kil i Flensburg. A još jedan iz Kila, još jedan iz Magdeburga sede na klupi. A nama su tri beka iz Elveruma u tom trenutku, iz Zagreba i Lucerna. Neuporedivo. Znači, neuporedivo. Tržište ne možeš da prevariš. Jednostavno, sve to ima svoje i tržište ne možeš da prevariš. To ako smo mi možda ludi i ne vidimo i zaslepljeni, tržište jasno kazuje gde je ko na mapi i to je tako. Sad, ima tu momaka naših koji su daleko od Zenita i koji će tek da rastu i daj Bože, i taj iz Elveruma i taj iz Zagreba tek treba da naprave karijere, ali Norveška sa 9 igrača koji su igrali pre 5 godina svetsko finale, pa oni su ljudi zreli ko apsolutno imaju 50 takvih utakmica, a mi igramo drugu ili prvu koji ima takvu važnost. I ne samo iskustvo, nego i kvalitet, prosto jednostavno. Mislim, to je tako lako objašnjivo da to nema šta. Ja sam se, pravo ti kažem, ja se pribojavam da, mislim, sad, ja sad više znam nego što sam znao, jako sam zadovoljan onim što smo uradili, čak i rezultatski, znaš šta, uvek je cilj nešto, ali 15 reprezentacija je cilj. Island je ciljao polufinale, pa su završili 12. Pa Portugal je ciljao nešto, pa su završili ispod. Ljudi su bili šesti na Evropskom pred Tokio i tako dalje, i koliko su reprezentacije do sad pobedili i tako dalje. O Hrvatskoj da ne pričam. Tako da ciljevi su jedno, nismo bili daleko od cilja rezultatski, ali mislim da suštinski jesmo. Tako da suštinski je to bio ambiciozan cilj. Suštinski je to bilo nešto što moglo se kaže idemo u drugu fazu pa šta nam Bog da. Jel bi onda bilo lakše nekom? Ne verujem. Pa ne, nego ovo je možda lekcija i ovo je brzina kojom se savlađuje određena lekcija. I opet ne mora da znači da nećemo biti ponavljači na sledećem velikim takmičenju. Mislim, neke stvari, neke slabosti mi ne možemo da sakrijemo. To upravo, tu defanzivu naših bekova mi ne možemo da sakrijemo. To neće se promeniti za godinu dana. A nemamo mi, ono kad smo pričali, ko tu jedini od bekova neki koji nije u perspektivi, ajde da kažemo. Ima tu igrača, naravno, koji su u nekim godinama, ali neko ko donosi perspektivu, to je Miloš Kosa, on je jedini igrao u oba pravca. Neko ko bi odmah mogao da bude dodatna vrednost i koje perspektive budućnosti tog tima. Ali generalno naši bekovi su u tom nekom položaju. To je perspektiva. Ali ovo je najbolje što imamo. Ovo što imamo predstavilo se svetu. To su nijanse. Njih treba oblikovati dalje, gurati dalje i ostaviti sa ovim stručnim štabom da se radi. Jer, kako da ti objasnim, pa nismo baš ti i ja zalutali u ovaj posao da ne slušamo odjeke malo. Šta smo slušali pre, šta sad slušamo i tako dalje. Dakle, nisu to odjeci kad neko sedi pored u kafani pa gleda zgodnog momka, pa on sad zna priču za njega. Mi slušamo momka koji se pita, ali tako, sad ko razume shvatit će, ne biti. Znači, doći će na vreme odjeci koji će nama pokazati ono što sam ja rekao, da je Đerona sit Srbije, da je Srbija sita Đerona. Trenutno mislim da to nije slučaj. I nepravedno je reći da je ovo generacija koja, ne znam šta, u poslednjih 10 godina najbolja i da je sad protrećena prilika neadekvatnom taktikom ili lošim vođenjem. Ma glupost. Dobro, okej, može da se diskutuje, ali mora neko da donese na sto nešto da bi diskutovao. To je jedna strana. Druga stvar. Ne, problem je što niko od dolaska Tonija Đerona, srpski treneri su u podrumu i ne mogu da prosperiraju pored njega. On je glavni problem što mi ne, što jelte, nikad niko nije dobio šansu u srpskom rukometu pre Tonija Đerona i sad je to očigledno glavni problem, znaš. Svi su mučeni i Španac svima uzima leba iz usta, razumeš, a oni jebi ga, znaš. Nisu dobili šansu da se razviju u karijeri. Ja nisam siguran, sad će zvučati malo oholo sa moje strane, ali jedan drugom smo bili vinovnici. Od 2010. godine koliko puta mi je odobreno da sa snimateljem dođem na pres konferenciju Rukometnog saveza Srbije. Opet, ne idem po imence, po rukovodstvima. Koliko puta sam bio 1+1 novinar ili jedina kamera tog dana. Zato što se RTS nije organizovao koji uredno dolazi. Koliko puta sam bio jedini novinar tamo. A valjda sam se nagledao i naslušao nekih stvari da vidimo kada su stvari malo procvetale, kada su se malo prolepšale, kada dobijamo neke informacije da to ide u pozitivnu smeru. Ne sećam se tada da je iko rekao tadašnjim selektorima da im uzimaju hleb iz usta. Ne sećam se da je bilo toliko kandidata da želi da radi sa Srbijom. Pa nije ovo preko noći stvoreno sada čarobni štapić da se sve očistilo i stasalo i odjednom ubira plodove zli Toni Đerona sada. A 10 njih čeka da bi radilo bolje posao. Da, sigurno, sigurno. Nema veze. Ja sad pričam na pamet. Ja ne znam uopšte, znači, niko potencira ni šta želi ni tako dalje. Nego ja samo pričam iz perspektive zato što mnogo ljudi koji znaju malo o rukometu, ne osuđuju čak ni Đeronu, nego opet ona pljuvačka po srpskom rukometu. A, ložili se, izgubili 11. kao kako neko može kaže 11 i evo sad mi na poslu prišao momak, kako neko, šta kao, čime se oni busaju, kao, ja kao prvo rekao, ne znam ko se busa, drugo rekao, ovo je realno. Srbija nije zakazala ni jednoj utakmici da ih trebalo da pobedi. Kad je to poslednji put bilo? Kada si mogao da kažeš da je ovo ekipa koja će opravdati ulogu favorita protiv tima koji nema taj kvalitet? Ili želju za pobedom ili moć. I onda, s te strane, meni je krivo što je meni ovo prvenstvo otvorilo oči, šta sve tehničko-taktički mora da se pogodi za vrhunski rezultat. Tako je. Pa evo sad, koliko studijskih emisija sam uredio da pričamo o tome koliko polufinala imaju Danci, Španci, Šveđani, Francuzi. Tu se Hrvatska figurirala je do pre 3-4 velika takmičenja, sada je zamenjena Šveđanima, ali jedan taj nukleus Danaca, Španaca i Francuza se ne menja. To ne može da razbije, znači, to je sporadično razbijala Norveška, ali ne može zlatom da razbije. To je pobediti NBA ekipu, pobediti Francuza na veliko takmičenje, tačka. Nemam podatak ovde koliko Mađarska ima registrovanih dečaka, devojčica, seniora. Ali imaš podatak kakvu ligu imaju, koliko ulažu u rukomet, koliko su im pune dvorane, ko im radi u glavnim klubovima i tako dalje. Koliko je Španaca prošlo kroz glavne klubove, vjerojatno zato što ne znam, isto uzimaju hleb odličnim mađarskim trenerima i tako dalje. Tako da... Znači, sam hoću da kažem, znači, ima sve tamo, čitao sam jedan dobar tekst Vladana Matića, on je rekao nije sve ni samo bajno, zato što je ogromna disproporcija između najvećih i onih, to mi je sasvim jasno, ali upoređujući koliko tamo dečaka i devojčica i dalje želi da ih nemamo šta da pričamo, to je jedna strana. Druga strana je ta Mađarska se razbila da bi bila dva puta u četvrtfinalu, imali su ok, onaj produžetak sa Francuzima, sada nisu bili blizu, nesrećno šta već. Uglavnom, veliki problem u perspektivi je što je Srbija pokazala da jedino na šta može da računa je 6-0, jer nijednom nije bila varijanta da može da se promeni. Veliki problem u perspektivi je kada funkcioniše promena dva igrača. Dakle, igraju u napad pa moraju da izlaze, to može samo da se radi kada si na jednoj strani terena i tako dalje. I onda na 60 minuta jurnjave sa ekipama koje su izuzetno potentne, trkački, napadački, ne znam, znači... Videli smo protiv Norvežana drugo poluvreme na dalju izmenu, da je to već krenulo, da mislim da je već krenulo. Pa ne, ali šta je poenta priče, sada me niko ne shvati pogrešno. Uroš Borzaš je budućnost Srbije, sada već sadašnji. I on je igrao levog beka i on je ušao neko ko je bio alternativa startnom levom beku. I onda možemo da sudimo učinku. A njihova alternativa startnom srednjem beku je Goran Johanesen, koji je uneo pometnju u srpsku odbranu. Znači, jednom ti ulazi čovek koji ne šutira kao Sagosen, ali igra bolje jedan na jedan. Realno, spusti se u kolenima, on u glavu nabije kao toro te rastura. Znači, kao koridi. I dolazimo do toga da širina sastava najozbiljnijih selekcija. Znači, možda rukomet zbog toga neće biti i dalje nekome privlačan, kada mora se pomeri s time da ni 2024. nismo takmac za medalje. Nismo ni 25. brate, ne pitan, mislim... Ali ja hoću da kažem, ajde da gledamo širu sliku, da su ovi momci koji imamo živi i zdravi i da se pridodaju ostali. Evo, napisao je dole neko ko su svi ti momci, dečaci koji igraju oba pravca. Tako je, evo ga, ko Zečević, Radović, Jovica Nikolić, apsolutno, mislim, nema šta. S tim što ja nisam spominjao Jovicu Nikolića jer je bio tamo, tako da... Naravno. Pričamo o onome ko je bio trenutno najbliži sastavu, a to je Miloš Kost. Da ne shvati neko sad da je to problem, da je zbog toga Srbije, nego ja hoću da kažem, baš ono, svi su videli koji su rezultati u ovom trenutku, to je to, brate. Tako da, s te strane, sad da me ne ugasi se ovo. Ajde, puni se. Ne, samo, s te strane, samo varijanta je da Srbija nije kompaktivna. Srbija je nastavila uzlaznom putanju. Srbija nema boljih od ovih momaka i u ovom trenutku, na osnovu mog novinarskog iskustva, mogu da tvrdim da je Toni Đerona i dalje najbolji za ovu Srbiju. time bih ja završio ovo poglavlje. Ništa, pa da dodam, Srbija treba da iskoristi Tonija Đerona. To je, znači, sve kapacitete koje ima, ne samo trenerske, menadžerske kapacitete. Obzirom da je reč o čoveku koji je bio tehnički direktor Barcelone, koji je radio na 3 kontinenta, koji poznaje, koji je, kogoda je pričao s njim, zna o čemu priča. Čovek, dobar menadžer, pre svega. Dobar menadžer, dobar organizator. Zna da posloži stvari i u stručnom štabu, i u ekipi, i tako dalje. Daje poverenje svakome, igra sa 16 igrača. Što igra sa 16 igrača, ne znam, vidio sam komentari. A igra sa 16 igrača, to je stil, tako igraju oni, tako oni igraju, tako oni osvajaju. To je princip rada. Zašto igra? Zato, da bi svako ima svoju ulogu. Apsolutno svako. Tako da, mislim, očekivati medalje od srpskog rukometa i zaluđivati se takvim stvarima, to, mislim, daj Bože da se desi sledeće godine, da se smejemo ovom klipu, ali nema šans. Mislim, nismo sad igrali, ja neću kažem na 100% mogućnosti, ali na blizu 100% mogućnosti. Ovo je blizu najboljeg mogućeg turnira koji sam ja mogu da zamislim Srbije. E sad imamo da je Dejan Milosavljev bio, to je bila drugačija utakmica. Pre svega, pitanje je da li bi on odbranio 10 lopti, 12, 13, ali pre svega Nemci bi bili drugačiji, aj tako da kažem. Volao bi da vidim ta nemačka krila i tako dalje, kako bi ona reagovala, s obzirom da svako ima neki problem sa njima u ligi, godinama, tako dalje. Mislim, nisu oni budale što su radili na način koji su radili. Ali ja mislim da smo mi bili blizu maksimalno ovom turniru. I, kako bih kažem, i zadovoljan sam i negde sam onako opijen tom realnošću i plašim se da ne možemo puno bolje od ovoga. I šta sad ide Evropsko prvenstvo, znamo kako je to tarapana, 2 ekipe idu 12, treba biti prvi u grupi ispred Norvežana, a bili smo prvi u grupi ispred Francuza, pa smo dobili Francuze i Hrvate u grupi za Evropsko. Tako da ništa ne znači, sad dolaze Norvežani, evo podatak 9. i 21. mart, 9. mart Spence, 12. mart, 12. Ne znam šta sam, sad sam nekom je... Ono što sam ja govorio. E, to. I sad bio prvi ili drugi, super, lepše je biti prvi, ali opet te čeka strašna grupa, šta god izvuko, i opet plasman u drugi krug je sjajan uspeh. Biti u 12 je sjajan uspeh. Sjajan uspeh. To je uspeh. E sad treba ugrabiti tu možda šansu za te olimpijske kvalifikacije, za to treba neko 7. 8. mesto, a ja kažem plasirati se u drugu fazu i pobediti bilo koga, to je za Srbiju u ovom trenutku to. Mislim, ljudi, zaluđujte se koliko hoćete, secite glave, radite što hoćete, ali nema to ko će da dođe i da donese to nešto, što vi zamišljate da hoće. Nema više ni u košarci, ni u fudbalu, ni u odbojci, ni u čemu. Ja ću, kao i ti, naravno ne treba zauvek biti navijač svoje reprezentacije. Šta god ko odlučio sutra, preko sutra, zato što znam ko se odaziva da igra i znam kako se odazivaju i znam da gledajući šta je reprezentacija izlaze 2012. Svima njima i pre i do tada mnogo je lakši bio klubski život nego reprezentacija. I neću sad da pravim paralelu kako je, ne znam, bilo lakše ovima da se odazivaju, svi su imali neke loše periode, košarkaši, fudbaleri i tako dalje. Ali ovde, brate, nikakva perspektiva, znaju šta ih čeka unapred, niko nije radio na opismenjavanju publike, šta je realno, šta nije realno, znači čime se mi zanosimo, kojim mi vremenima živimo, i onda dođe neko ko pripada stručnom kadru i kaže nešto tako smelo da se neko, nek se dvojica od 10-orice pozovu na to, to nije dobro. To je već krivi put, šta i kako. Šta hoću da kažem? pitanje je šta je iskorak. Za mene je iskorak bilo to što prvi put nisi strepeo u utakmicama gde si bio favorit. Što si imao jasnu viziju napada u svakom trenutku. Što si igrao lagano mečeve sa 30 plus golova. I dalje nismo ubedljivi kada razvijamo kontranapad. I dalje nemamo moćan prvi talas. Sve to, ali to ne ide preko noći. To ne postoji sistemski. To se ne ugrađuje, to treba neko da gleda utakmice Arkus Lige i tako dalje. Znači, nije to tek tako da se istračavaju kontre. Ne postoje razlike u nacijama bez razloga. Ne postoje. Mi ne možemo da pričamo, Island ima, šta sam rekao, 384.000 po poslednjem popisu, koliko? 416, zaboravio sam sad. Ali kolika je to baza igrača? Baza igrača je zastrašujuća, gde su oni, gde igraju. Znači, Kristijansan, treći desni bek, dečko ima top, igra za Ekstu, planira, Ekstu je po budžetu bio u visini tamo, pa je možda sad nešto stagnirao, ali top 5 Francuske lige, to im je neka ambicija. Tako da, u tom smislu, dobili smo poruku, kad smo zdravi, spremni, da je opet mnogo toga potrebno se poklopi, ne za vrhunski rezultat, nego da budeš blizu prvog ešalona. Tako je. Tako da, nemam pojma, tu ne bih više ništa dodavao, zato što ne pričam ni protiv koga, nego samo izražavam svoje mišljenje sad ovde kada sam pozvan u ovakav vid komunikacije. Ja sam u odjavama utakmica slično nešto rekao, izražavajući stav rukometne redakcije na Sport televizije. I to je to. Jasno. Mislim da, dobro, ne treba dirati proces, to je to. I, mislim, Đerona ima ugovor do 2024. Da li je plan, šta je plan, ali na ovo sve, na ove 3 godine ili 4 će biti, treba raditi nadogradnju. Treba mnogo pažljivo s njim, bez njega, nebitno, ali treba mnogo pažljivo birati i raditi za budućnost. Mislim, to je da se ne uruši sve i da se ne vratimo ponovo u President Kup. Ja sad da ne pomisli iko da pravi neku odstupnicu, ali zašto je Toni Đeron u datom momentu, pa i sada i dalje idealan, to je zato što sve ono loše u srpskom rukometu što se vraćalo kao bumerang, to je neretko srpskim stručnjacima bio prevelik teret. Koliko god da su u datom trenutku iskrvarili i dali, imali su nešto što nisu mogli da podnesu koliko god da su veliki. Ja sam bio svedok kako srpski stručnjaci reaguju na poruke javnosti za vreme takmičenja. Koliko to haosa pravi u njihovim glavama u ponašanju, mislim, bilo je svakojakih scena. Da se ne ponavljam, ljudi to znaju u zadnjih x godina, tako da u ovom trenutku nama i treba čovjek koji je oslobođen tog balasta, te rukomete čaršije, malicioznosti ili zla samog po sebi ili nepoznavanja materije. Ja opet kad čitam te gluposti, kažem ova je zao ili ne zna dovoljno. Pa sve idem kao ajde, ne zna dovoljno, ne zna čovjek. Ne zna, jer ili mislim, pa ovaj je zaobrate, ovaj, znaš, ono, ili misli da ima neku šansu sutra dan da sahrani ove, pa onda bude tu. To pričamo, ne pričam samo o selektoru, pričam i o ili o jačima koji god da su drugi bolji ili već drugačiji. Tako da to je to. Mislim, videli smo vrline, videli smo mane, ali videli smo napredak. Sad što bi ljudi hteli da mi pređemo 3 koraka odjednom, a što im nije dovoljan 1 korak, to je problem do ljudi. Jeste. To je to. Ništa, ljudi, ostavite neko pitanje slobodno, ako imate. Ništa dalje, ajmo da komentaramo. Pa video sam da neko pita za Gotfricona, ono što sam ja čitao da je otpao, da ne mogu to da bandežuju. Otpao je, Prešlog je objavio da ide na operaciju u petak. Pa eto, ne može to da se sredi nikako. ne može on, nema tu nikakvog savijanja prstiju i svega, to mora bude sada fiksirano da zaceljuje. Ne, čuo sam priču, bila je priča kao neka njegova izjava, ja bih ostao da budem na klupi, ali ga je Solberg brzo je Solberg dao svoje viđenje stvari, rekao je da njemu ne treba igrač, da mu uzima mesto povređeni igrač i da će on naći igrača za zamenu i da mu ne treba povređeni igrač na klupi, makar bio to i Gotvićan. Računajući da... To je sasvim normalno. Računajući da Gotvićan, znaš, možda bi držao Vakelu na timeoutu i ovo je ono, Solberg je rekao u fazonu, kad nisi tu, ne možeš ići ovo, ima tu priča. Ne, to sad otvara jedno novo poglavlje koliko sad Švedi očekuju od golmana, jer koliko god da on rotira na svakoj poziciji, zna se za koga ne postoji zamena. Znači, zna se ko je Kevin De Bruyne u toj ekipi ili s čim da uporedim. Znači, Jim Gottfriedson je jedan jedini i kao takav on je znao velikim utakmicama da proda neku loptu, ali kad on posloži, kad on nacrta, to je pola gola. Mnogo će im nedostajati. Mnogo će im nedostajati, koliko god igraju uigrane akcije, on često razbija šablone i onda, shodno tome, Francuzima je to donekle lakše. Francuska je dobila vaskrsnuće Remija De Boneta, onako sa 29 godina, sa 182 cm, sa debijem na velikom takmičenju, sa time što se vratio u matični klub posle ne znam koliko godina seljakanja u Montpellier, ali pitanje je šta će biti opet druge večeri. Ali ono što smo videli da su Francuzi zastrašujući kada imaju plus 10 odbrana golmana. Znači, toliko im treba da im niko ne pobegne rezultatski, toliko im treba da oni budu prednosti, toliko im treba da se one rukometne zveri u najpozitivnijem smislu razmašu pred protivničkim golom. Dakle, oni imaju, šta oni imaju? Oni sad imaju jednog Nikolu Karabatića koji odavno nije po brojkama vodeći, ali je vođa. Oni imaju Diku Mema koji ima slab turnir. Dobili su Melvina Richardsona na mala vrata. Imaju nekog koji igra dobar turnir. To je to. Znači, poenta priče je što to je toliko široki sastav koji može da iznenadi da kad se poklope golmanske intervencije, pa to se videlo na olimpijskim igrama. I to je moja mantra i u komentarima utakmica. To je takva ekipa koja kad dođe, znači oni plaćaju cenu što Mejera nema. A sad, šta može ako to bude postava, ako bude, šta može Felix Klar, da li će Sandeli on imati više minuta jer se poznaju sa klubske scene, da li tu neko može da razvuče da Erik Johansson šutira non stop sa povoljnih pozicija. Mislim da će utakmica biti za uživanje s jedne strane, sa druge strane veliki hendikep što nema Gottfriedsona jer nikada nećemo saznati kakav bi turnir zaista bio do kraja, to je moje mišljenje. Može Danska i sa njim, odnosno mogla bi da ispadne i sa njim, ali to je to. Što se tiče drugog polufinala... Pusti drugo polufinale, čekaj, ima ova informacija kod Francuza, sad je L'Equip objavio da su sva tri leva beka povređena, ajde ako i Nikolu računamo tu i Prandi i Brio i Nikola da imaju probleme sa povredama i kao da su neizvrsni. Sad šta, kako, koliko, ne znam. Ali dobro... Mislim da se prebacimo malo na eksiju selekcije, da idemo dalje, ali ajmo, idemo na drugo polufinale, nema veze, pa ćemo se vratiti. Da budem iskren, sistem takmičenja je bio takav da sam najmanje gledao na Dance koji su imali... Nemo šta da gledaš, trenirali su. Imali su štucavicu čim se pojavila Hrvatska, posle onih trening utakmica. Egipat plaća cenu tih povreda i isto tog zamora materijala, pa nije bio nažalost u Skandinaviji proti dve skandinavske selekcije konkurentan i onda ja ne mogu da kažem da je Danska pokazala svoje pravo lice. Ono što smo videli da Danska ne mora da brine za budućnost, zato što Hansenove lopte sada menja kreacija Gicela i ono što nudi Pitlik na drugoj strani. I uvek će se naći tu neki Jakob Holm koji neće da ih pokvari u fazi napada. Tako da oni ne moraju da brinu. Znamo kakav je Landin kad je stani pani situacija. Ne znamo da li je to taj turnir gde on pravi razliku. Videli smo da, ok, to je zbog težine protivnika. Najmanje greše po broju izgubljenih lopti. To je zvanična statistika bilo pre četvrtfinale. Ok, tu je možda broj utakmica bio mnogo onih lakših gde nisu morali da greše. Znamo šta im je, kakav im je prenos lopte i Mislim da pomilovanje u vidu loše odluke Kristijana Bjensena je omogućilo ovaj izlet u polufinale i mislim da sada, opet, ja to sad tvrdim, a može da bude suprotno, ali mislim da Jordi Ribera nema više čarobnih štapića i Španija nema taj 9., 10., 11. život za ovog rivala na ovoj teritoriji sa ovim sastavom. Znaš kako, kad je došlo vreme da Dani Dušebaje bude glavni, mislim, opet ne ni podoštavajući, ali... Ali uvek se pojavi neko. Uvek se neko pojavi. I Casado i Tarafeta i iznenađenje, pa opet se vraća, ali zna se zašto se čekao Kanjeljas do poslednjeg trenutka. Znači, sve je to tromo, sporo, ali to je u stvari magija. Znači, on zna savršeno šta radi. Znači, to je zeci kornjača. E pa on je super kornjača, druže. 70 zečeva je ostavio za sebe, znači, u tim basnama i priča. Ali mislim da tu pitanje je samo kako će izgledati utakmica. To je onaj faktor da ako krene De Vargas da brani da se Danci u nervoze kako bude išao broj minuta ka 60, ali mislim da čak ni tada neće biti bojazni, jer u širini sastava imaju mnogo više resursa i ne bi... Znaš kako, evo sad ovako hipotetički, ako odbrani 20 lopti u redu, može se desi nešto, ali realno su Danci. Mada imaš sad taj moment, Danci su otišli na put, otišli za Gdanjsk, vozili se ovo, ono, menjuje okruženje, znaš, nije baš igra se polufinale u Gdanjsku, znaš, tako da ima tu sad momena da može da se izmeste, da malo sa taj mikrouniverzum da se poremeti i neće biti toliko danaca na tribinama i tako dalje. Možda ima... To je neki ad u Španiji, inače da je obrnuto da su Španci krenuli na put tamo, još posle ovakve utakmice, 80 minuta ovakvog praženja, još put, ovo, ono, tad bi apsolutno bio na strani Danaca. Ali ovako, ajde, kao tu im je neka... Ja vidim Dansku u finalu. Vidim Dansku u finalu, zaista. I s te strane mislim da sada Gottfridsson, neću da ne podaštavam prvaka Evrope, ali oni su prvaci Evrope jer su upravo imali Gottfridsson. Tako da mislim da je čak negde ova partija De Boneta negde rasteretila Gerara. Ne verujem da će on onako mlitavo ući u drugi duel. Nije on nikad imao 15-20 odbrana za reprezentaciju. Pa evo, gledi, sad je baš Rasmus Bojsen izbacio statistiku Gerara u svim velikim polufinalima koji je igrao, ne znam, od 2017. poražavajući. Jedino gde je spustio roletno je bio Egipt u polufinalu olimpijskog turnira, ali evo, baš mogu bi da izgooglam, to je muka živa. To je muka živa, znači ono da čovjek da se smeje. Mada ja se dobro sećam da je Gerard doneo Francuzima takvu dominaciju u finalu Svetskog prvenstva 2017. u Bersiju, da je bio glavni bajeva tada, bio najbolji igrač finala, na primer, tog finala kod kuće. Ali baš je Rasmus izvukao statistiku aludirajući na to, ali opet nisi to jedan rutinar. Mi stvarno, znaš, imamo tu neku odliku da neki ljude stvarno ni podaštavamo, znaš. Ali kad ti vidiš kako je taj Gerard sklopio Slovence u prvoj fazi, pa kad vidiš da taj Gerard odradio to finale 2017, on je 6 godina broj 1 Francuske, koja je i olimpijski prvak i tako dalje, pa kad vidiš da taj Gerard ide u Kil, mislim, aj sad. Ali to je mnogo do klime koja se stvori u vidu toga. Evo da ti čitam, prošle godine evropsko polufinale 3 od 28, 11%. Svetsko prvenstvo protiv Švedske 21. 1 od 20, 5%. Svetsko prvenstvo 2019. sa Danskom 0 od 16. 0%. Evropsko prvenstvo 2018. sa Španijom, to je bilo polufinale, isto 3 od 17, 18%. Pa sa PSG-om 2021. sa Aalborgom 3 od 19, 16%. I tako dalje, i tako dalje. Mislim, stvarno je kriminal u polufinalima. Nije samo to, nego kažem, velike cipele on imao da popuni. Kako ne, pa svi ga gledaju kroz to, nema šta. Jer da su ljudi zamenjivi kroz brojke i mehanizam, onda bi stalno bilo isto. Ne možeš Omera tek tako zameniti. Ali ako Palička i ovi nastave s ovim brojkama koje su pomalo zastrašujuće, nebitno ko brani, Tuli ni Palička, možda nije bez razloga stavljen takav odnos kod bookmakera da su tek blagi favoriti Francuzi. Ali mislim da će ipak mnogo zavisiti od golmana. Bez obzira, ako bude ona jurnjava sa brzim centrima, sa lakim završecima, mislim da u toj dalekometnoj paljbi, da tako kažem, kad se pojavi jedna, dve odbrane u svaka 3 minuta, 4, ti će biti bliži pobedi. Mislim da tehnička obučenost igrača koji nisu Gottfriedson može lakše da im omogući da se u tome snađu nego da često budu u onoj klasičnoj pozicijnoj borbi. Ne verujem da Francuska sad odjednom želi da uspori po tu cenu da ona testira švedske bekove bez Gottfriedsona. Tako da vidjet ćemo, ali ja negde sada ovako na pamet vidim Dansku i Švedsku u finalu opet, bez obzira na odsustvo Gottfriedsona. Dobro, ja evo sad malo da vratim temu. Ti znaš na Handball Planetu prognoza pre svetskog prvenstva, Danska-Francuska finale, pogođeno je polufinale, 4 polufinalisti su pogođeni. Od prvih 8 pogođeno je bilo 6, Mađarska i Egipat nisu, tu su viđeni Hrvatska i Island, a od prvih 12 ekipa samo smo imali tu Portugal-Mađarska. Stavili smo Portugalu 12 umesto Mađara. Mađari su bili 13. Tako da, u suštini, rukomet je dosta predvidiv. Mislim, nema u rukometu velikih iznenađenja, sve je jasno ko je gde. Ne može da se desi Poljska na Eurobasketu u polufinalu, razumeš? A izgubi u grupi 40 razlike od Srbije. To je zato što su najsuroviji sistemi takmičenja. Znači, favorizuje se izuzetno popunjen roster koji, znači, Andreas Wolf je na onom evropskom prvenstvu blistao, ali Nemci su opet imali kvalitet igrača iz Bundeslige, pričamo 2016. Ali on dođe osmina finala gde nema tog Andreasa Wolfa, a ima nekog Danila Šarića ili koga već, i to je 60 minuta posle 5 utakmica u grupi. A ovde ipak ti kad dođeš do četvrtfinala, znači to... To je proceđeno. Jeste, Nemci su izgubili 7 razlike na kraju zato što je De Bonet bio zastrašujući. I to je to. Tako da, zašto ja sad hteo sam da se osvrnem na svetsko prvenstvo u Kataru, recimo. Dakle, izuzevši Maroko, i tu su bile najbolje selekcije po brojkama i po svemu, mada može se diskutuje gde je Brazil, kada je završio i tako dalje. Ali, opet kad se pogleda gde igraju marokanski igrači godinama unazad, ok, znači, neki kvalitet mora da postoji, nije to baš preko noći došlo. Jeste polubajkovito sve, ali ne može dalje od polufinala. Tako da, rukomet ima najmanje podoban sistem za velika iznenađenja. Tako je, tako je. I ne znam koliko je to dobro, koliko je to loše. Nisam, pravo ti kažem, nisam pristalica ni ovoga da se desi, ko što se desilo na košarci, da Srbija ima jedan loš dan, a 5 utakmice dobije sa po 30 razlike i onda se spakuje kući zbog 40 minuta. A pitanje je da li je ovo dobro i da li ovo podstiče, ajde da kažemo, neki kvalitet takmičenja u smislu naš, da jednostavno ti si ubijen u pojam i da Srbija zadnje 2 utakmice igra za kikiriki, razumeš, posle poraza od Norveške, manje mislim. Nije podsticajno, jednostavno ljudi, brzo se završi hajp oko turnira, mislim šta se Hrvatskoj desi se poraz u prvom meču i to s 9 razlike i ti već znaš da ta Hrvatska može da ne znam šta radi 5 utakmica, ali da ta Hrvatska van 4 finala, što je malo onako deprimirajuće. Katastrofa. Evo ga, Goran Đorgonovski se javlja, kaže Milina vas je slušati. Dobro, ajde, nije gledati, ali slušati ok. Nije gledati. Pita čovjek za Egipat, samo da odgovorim. Ja nisam razočaran zato što su ponovili to da su najbolja neevropska selekcija. U ovom trenutku, gledajući ko su im sve bili rivali i kakav je bio kostur, mislim da s te strane Egipat nije razočarao, da je možda bio pun sastav i da ih nisu pratile te neke sitne povrede tokom turnira, možda su i mogli malo više, ali ipak realnost. Mislim da je ovo limit, jer ova generacija kad nije tamo na svom terenu iskoristila 80 minuta rukometa protiv Danske i penale i tako dalje, mislim da sad oni mogu da budu problem tako nekoj Hrvatskoj u nekom delu kostura sutra, ali mislim da kad dođe do četvrtfinala ili do te završne borbe, mislim da još nisu za medalju, mada oni olimpijskim igrama, ali i to je drugačije, mnogo je teško doći do olimpijskih igara, onda kad pogledaš sastav od 12, imaš ti tu svoju šansu ako budeš u 4, tako da... Velika četvorka je formirana sad, znaš, ima taj drugi ešalon sad koji se formira, gde mi možda tražimo svoje mesto, mada i njemu još uvek ne pripadamo, znači od Egipta, Norveške, Hrvatske, mada Norvežani su možda i najbliži toj velikoj četvorci. Jeste. I to bi oni potvrdili da nije bilo ove situacije. Tako je, tako. Ali ovo, vezano za taj drugi ešalon, tu su i Portugalci i Islanđani, da ljudi ne misle da je to baš tako. Ne, ma kao. To je boljem preći. I mi tu treba da se kandidujemo i ako se stabilizujemo u tom drugom ešalonu pesma, a taj drugi ešalon ide od 5. do 12. mesta upravo. Jeste i vidjet ćemo kakva je sudbina Gudmundura Gudmucona i kako će to da bude i taj raskol sa Olaforom koji ima veliki uticaj tamo, što se javio, što je kritikovao. Jer meni Island, ja sam mislio da je Island nova sila koja se pojavlja, ali očigledno ne mogu da budu stabilni, imaju prazne minute i ne možemo mi sada pričamo o evoluciji rukometa da moraš imati bombardera u sastavu i tako dalje, ali da sve bude na tu bekovsku postavu sa prosečnom visinom od 190 i na fintu i tako dalje, nije ni to baš zahvalno, znači malo i to nekad na momente predvidivo i tako dalje i baš je surovo izgledalo kako su oni ispustili onu prednost kad su se olupala krila u jednom trenutku Miklera, a ispustili plitko i skupili jako i pustili ih tamo da lute. Nebitno, ali eto, utvrdili smo. Za trenutak me štucnulo. Dobro, to je. Kažem, znači, trenutno su sve balkanske selekcije drugi ili treći ešalon. Ne znam šta bih dodao. Znaš, kad pogledaš bekovsku postavu Hrvatski, to je i dalje top klasa. Zastrašujući. Kad pogledaš iskustvo koje donose Gojon i Musa u Urani, to je opet adut više. Ali onda opet idemo godinama unazad, diskutabilno pitanje doprinos golmana, koja je to mera i koliko je potrebno da se to sve odradi, da bi to bilo kvalitetno, ne znam. Bajmo, možemo Hrvatima se bajimo, šta sam to još nešto da kažem, da, Đorgon, ono, se šali 64 reprezentacije, sad, ja jesam za prvenstvo sa 32 reprezentacije, mislim, jer to je jedini način da razvijaš rukomet. Jeste, mi Evropljani trpimo, jeste pola mečeva bez veze i tako dalje, ali ne vidim drugi način da ti napraviš taj da obuhvatiš što više reprezentacije, jer mi znamo da tamo niti lige postoje, znamo da nemaju nigde da se takmiče, ni da se proveravaju, znamo da im je to jedini način da ih neko vidi da dođu u Evropu, da igraju rukomet, da popunjavaju, da budu jeftina radna snaga u Asobalu i već gde. I da nije isto svetsko prvenstvo Čileu i ne znam, i Hrvatskoj. Jer to je njima stvarno once in a life ili nekom Uruguaju, ajde, ali Uruguaj nema nikada, ali taj Čile, na primer, taj Čile je, ajde, tokom godina je napravio jednu seriju i nekih, neću kažem igrača, mada ih ima nekih, ali opet neki nivo je postavljen, neće se ugasiti rukomet u toj zemlji i upravo zbog tog svetsko prvenstva ne gasi. Ali pazi problem. Ništa novo se nije pojavilo u bekovskoj postavi Čilea, posle braće Poichtman, Salinas, posle braće Simoneto u Argentini. Znači, ipak je došlo do zasićenja. Brazil izvlači ovo sad na to zašto ih ima preko 200 miliona. Znači, ja opet kažem, možda je bilo bolje u ovom trenutku srediti potpuno svoje dvorište, pa se onda okrenuti ka svim komšijskim dvorištima, jer ima mnogo loših stavki u rukometu. Ja sad ne mogu da kažem ni da sam saglasan, ni da nisam saglasan sa tobom. Ali ovde je bilo toliko opterećujućih utakmica, ja ih znam zato što sam ih komentarisao. I onda neke stvari deluju onako naporno, iluzorno. Jer, šta je poenta? Evo, ajde se vratimo na Makedoniju baš. Znači oni su sad popravili utisak jer su tamo negde u nekom razigravanju pobedama završili prvenstvo. A možda bi mnogo veći efekat bio da su sa 0-5 otišli kući iz onog starog sistema, pa tu mnogo realnije osvrneš se i vidiš gde si, zašto si tu i šta si i ko si. Ne kažem, možda sad potpuno mešam teme, ali... Slažem se, pazi, Evropljanima manje odgovara. Na uštrb Evrope je ovaj sistem, to sam apsolutno siguran. To sam apsolutno siguran. Ali slast pobede nekog Čilea nad nekim ili, ne znam, Amerike nad nekim, to je za njih takav boost da je to... da to mi ne možemo da razumemo. Ako ćemo dobiti Zelenorodska ostrva još bolja sa Ljubom Obradovićem, ako Iran može da ostvari 2, a ne 1 pobedu, ako će se pojaviti novi Fojhtman i Simoneti, ja odmah dižem prst gore. To je dovoljno. Čak je to dovoljno, ne mora preko toga. Gle, a siguran sam da se neće pojaviti ako ne budu dobili šansu na velikoj sceni. To sam siguran. Sad, da ću iskoristiti, to je druga stvar. To je jednačina. 5 minus 3 jednako 2, ako sam dobro rekao, ali to je to. To je sigurno, to je 1/1. Ali o nekim stvarima može da se vodi računa, ne znam. Ima mnogo stvari, ima da i dalje rukomet... Ajmo ovo samo da kažemo. Kakva je ideja sa terminima, brate? Pa ko ima danas luksuz? Pa ko ima luksuz ako ne zarađuje od toga da odgleda uživu utakmicu ili svoju reprezentaciju i da onda još 2 sata pusti stream nazad ili vrati utakmicu da bi gledao neko? Ne kažem da svako ima vremena da gleda 4, ali daj mi opciju da se organizujem tog dana da mogu da gledam. Da. Znači, pričam sad kao gledalac. Neverovatno je, ti termini. Pa onda, ajde ako je već išlo grupno, ne možeš 4 finala da razdvojiš. Razumem da nekog favorizuješ. Pa evo, Gislason je već pričao, ili kako kažu makedonske kolege, plakao je, zato što su Francuzi imali dan više za odmor. Znači, opet je tu neko bio isfavorizovan. Znači, nećeš moći sve da usrećeš, ali radiš protiv sebe. Najviše radiš protiv sebe sa nekim stvarima i na svetskom, na globalnom nivou i ne vidi se otrežnjenje. Što se tiče... Apsolutno, to s terminima, to je, mislim, stvarno pucanje sebi u nogu, to je nevjerovatno. Najveći promašaj svega. Ali ajde, recimo meni završnica Španije i Norveške je negde mala pobeda rukometa, zato što to je prvi put da ta pravila stvarno tumačiš kad vidiš želju ekipe da bez napada nema, brate druže, napadni na gol, pa ako De Vargas u što... Znam, ali evo sad danas sam malo filozofirao o tome, ali čekaj, 14 sekundi imaš loptu i neko ti je uzme. Mislim, sve razumem, ali razumeo bi i to da je i odbrana negde aktivna, ne samo napad. Šta je odbrana radila? Šta radi čuvar Bjorsena? Stoji na 6 metara i čeka da sudija odreaguje, ali bukvalno to je. Mislim, znaš ono, došli smo do toga da je odluka sudije, svima nam je jasno da je to po pravilima, ali opet kad srušiš sve to, kad gledaš zdravorazumski, čoveče, ja imam loptu, ti mi je uzimaš posle 14 sekundi. 14 sekundi. I daješ mi drugu. Kokoš ili jaje. Zar nismo videli takvih situacija milion? Znači, košarci daješ šansu da te faulira pa da ti uzmeš posjed u svoje ruke pa makar juriju 4 razlike. Ovde nemaš nikakvu šansu. Što se nije Dasa zaleteo, razumeš, pa šutno u zaštitnu ogradu da je Vargasu treba 5 sekundi, bled. Nego se okrenuo ka svom golu. Mislim, meni je ovde, koliko god da je to pravilo, toliko puno šupljina sada bilo savršeno, demonstrirano, zato što iskusni igrači na tom nivou moraju da znaju bolje. Gledaj, ali opet je presubjektivno pravilo. Ja bi mogo da razumem. Ajde, ne smeš da vratiš u svoju polovinu. I da to može da se označi kao povreda nekog pravila, ali je jasno svima i onom što je upalio na satelitu tamo u Mumbaju i video je prešla liniju, ovaj vratio svoju polovinu i kraj. Ali ne sporim da je po pravilima. Super, jeste, po pravilima, napravio si glupo, znaš koja su pravila. Ali pravilo kao pravilo mi je sporno. Pravilo kao pravilo mi je sporno, 14 sekundi uzimaš loptu igraču, uzimaš loptu ekipi, vratio je, sve ok, ali ajde definiši tako da to bude zacementirano. Kaži, vratio je loptu, ali je vratio u svoju polovinu i tad mu se uzima lopta. Moraju svi da pređu u polovinu, na manji prostor, pa ovi odigraju pressing na polovini, na tih 20 metara, pa tu ima nekog smisla. Ako me razumeš, sad ću ti kažem. Ako već bežite od vremenskog ograničenja ko đavo od krsta, a beži se, evo pitaju ljudi, mislim, ja sam Mustafu pitao u jednom od intervjua 1-1, ne, nećemo mi da ličimo na košarku, to je njihovo obrazloženje te priče o vremenskom ograničenju. Mislim, mi smo u Beogradu 2013-14. godine, ja i Saša Kuburović pravili meč sa vremenskim ograničenjem, napada po trećinama i tako dalje i tako dalje, i pričalo se o tome i pričali su najbolji svetski treneri o tome, ali nema od toga ništa. Nema od toga ništa. Neće se oni upustiti. I to vremensko ograničenje ima svojih nekih mana, šta, zadnje 3 sekunde, kako, namerno te ulaziti u faul, kako, šta, kad se poslednji sekund, da li se zaustavlja vreme, se izvede udarac, da li je bilo puno prekida, šta je bilo. Ima i ono svojih pitanja zašto, kako i koje treba testirati, ali mislim da niko ozbiljno ne razmišlja o tom u IHF-u, iako je bilo većina tih trenera su se oglasili vrhunskih da bi to trebalo tako, ali to je tako. Predivan sport koji kao da ima neke ponekad promašene proteze, prostetiku, da bi bio još, ne znam, ubojitiji. Znaš, ali opet kad pričamo o toj potrošnji vremena, kao ajde što nisi šutnuo u tribine, pa nije suština da on šutne u tribine, kao što nije suština i da on vrati nazad. Ali daj da nađemo neku pravu meru na što on mora da bude spreman, šta će pravilima da ga ograničimo, da ne bude ni destrukcije, da to ima nekog smisla, a da ne bude ni subjektivnosti sudijske. Da ne bude igračke destrukcije, a da ne bude ni subjektivnosti da sad, da, što znaš, neko će sad posle 9, posle 8, znamo kako se završilo svetsko žensko u Kumamotovu, mislim, isključenje, penal, zadnja sekunda, ovo, ono, zašto? Zato što je devojka mahala ispred nje, ispred golmana i tako neke gluposti. Mislim, brzo zaboravljamo te stvari, jer to su tragične stvari koje se ne dešavaju u ozbiljnim sportovima. Takve scene ne postoje. U košarci ne postoji takva scena. U odbojci ne može takva scena se desiti. U fudbalu se ne dešava takva scena. Dakle, u vaterpolu mučenom ja ne vidim takve šokove, iako ga ne gledam. Sad sam zaboravio ti kažem, ali sestre Bonaventura su tako svirale Portugal i imale su još jednu situaciju kada sam komentarisao utakmicu i zaboravio sam. Bilo je nešto slično, ali ne tako dramatično, nego je pokušao golman da izbaci loptu i ruka je postavljena tako da je ulazila u 6 metara. I sprečeno je golmano izbacivanje i odmah sam povukao paralelu sa tim svetskim prvenstvom. Ali ima varijanta gde moji igrački dani nisu bili toliko dugi da bih ja mogao automatski da osetim igru. A onda sam dobio priliku da odgledam i iskomentarišem toliko utakmica gde opet za neke stvari ne možeš da razviš automatizam. Znači, da li je to brzina refleksa, da li je to oštrina, da li je to koncentracija, da li je to prirodni talent. Ja neću da ulazim u to. Gde sam ja na toj lestvici? Ali toliko stvari ima da postoji zamka kako si ti nešto istumačio, da nije do kraja, da postoji pravilo koje nikada nije pročitano, izvučeno iz naftalina, znači bukvalno ono, nemaš ga usađeno u glavi. To sprečava globalizaciju i što, zašto ljudi neće u mutnom da love, neće da gledaju da li si ti uštinuo ispod gaćica vaterpolistu, a to se ne vidi kamerom i tako dalje, znači neće se bave time, neće da veruju ono Mađaru, Špancu i Grku u bazenu i ostalo, tako da ja sad povlačim paralelu, kad kažem običnim po znacima navoda ljudi koji samo prate sport jer su ljubitelji, pa kažu da su im uvek najmisteriozniji rukomet i vaterpolo. Baš dok sudije. Da, dobro, da ne shvate ljudi pogrešno, ništa protiv sudija. Nema, daleko od toga, baš je to poenta, nema veze sa njim. Nije ništa protiv sudija, sudije imaju svoju ulogu. Mislim, vidim da su ljudi na moju kolumnu današnju odreagovali ovako i onako, uglavnom pozitivno, ali ima, znaš, kao sudije. Ništa protiv sudija, sudije sude po pravilima. Ja pričam o pravilima, ne pričam o sudijama. Jeste. Pa ne, oni su na kraju glineni golubovi. Tako je. I oni se trude da nađu najbolji balans. Tako je. Dobro, ajde da prokomentarišemo još malo. Srbiju smo zatvorili. Da prokomentarišemo Hrvatsku. 9. mesto, vidiš kakav je haos u javnosti, vidiš da svaki dan, misli, to kod nas nikad nije, pa ja se ne sjećam da je bilo da tako ne čerupanje selektora, već su oni sahranili Hrvoja Horvata u tom smislu, nego to licitiranje s kandidatima i to predstavljanje kandidata u javnosti. Imali smo, ne znam, pojavljaju se Perkovac sa izjavom ja hoću budem selektor, sad se pojavlja Oberon sa izjavom ja hoću budem selektor. Goluža je tu, nije se javno deklarisao, ali je tu. Tako da, malo onako, evo kažem, hrvatski selektori nisu dobro prolazili. Barem ova poslednja trojica, ajde Linu ne mogu da stavim, ali znam odlaza Goluža 2015. Na što je to ličilo, bilo je mučno u Dohi, mučno. 2017. Babić smenjen posle sat vremena, posle utakmice za bronzu, onako hitnom sednicom upravnog odbora. Sad ovo mrcvarenje sa Horvatom gde Šervar treba da se pospe pepelom, odnosno da kaže ja sam ga postavio, ja sam kriv, sad da li će to da povlači neke konsekvence vezane za i njegov status, ne znam, ali mislim, to je bilo, čovjek zaslužuje bistu u centru Zagreba, znači što je napravio. Samo da imamo ovi komentari, da. E sad, ja sam od onih koji je o tome i pisao i mislim, bio sam svestan od početka da Hrvoje Horvat neće biti uspešan selektor reprezentacije Hrvatske. E sad, ti meni možda kažeš i ja sam tako mislio, sad ćemo svi da kažemo, svi smo to mislili, ali čovek koji jednostavno dobar je neki tekst napisan, mislim, ne znam gde, u nekim hrvatskim medijima, jednostavno nije imao tu harizmu i nije imao tu crtu, tu glasnoću, taj autoritet koji su imali prethodni stručnjaci koji su vodili Hrvatsku. I to se i pokazalo. Problem sada, samo kratko, dehidrirao sam od priče. Da, i ja sam pravo ti kažem, ali ajde. Pa ne, nego sad to je duboka i opsežna tema u smislu kratkim crtama sve si rekao. Zato što u datom momentu ono što je Hrvoje Horvat uradio u karijeri u datom momentu se kosilo sa babarogama u slačionici. Ajde tako da kažem. Ne kažem ja da ti ljudi nisu profesionalci, da ti ljudi kvare kolektiv, ali poenta priče je da neko je mislio da iz skromnosti Hrvoja Horvata, a tih trenerskih kvaliteta može da se izlije nešto dobro. Kažem skromnost, mislim na pedigre šta je uradio do tada, koliko je imao godina i koliko izaziva autoritet kod igrača. Nekad je sistem bio dobar kada su se svi plašili trenera. Nekad je sistem bio dobar kada su svi osjećali poverenje svog trenera i tako dalje. Čim možeš dres nacionalnog tima, neki pritisak postoji. Ta je povećan za hrvatski rukometaše, ali tako. U datom momentu, kogod sad, da li je bitno sad uopšte ko treba snosi odgovornost? Šta treba Lino Červar sad? Ne razumem da 10 puta da ode u crkvu, da oče naš, ne razumem. Ne, ali je onako potencijalno je kao neko koga je postavio i sad treba da potpiše tu. Isto tako su njega polivali svime i svačim, pa im je doneo šta je doneo na mala vrata, u smislu niko nije očekivao. Možda je on mislio da taj put može da se ponovi, da je bilo vreme za tako nešto. neću da ulazim u to, ne mogu da tvrdim šta sam očekivao, ali neke stvari pred ovaj mundijal nisu bile dobre, neke tendencije gde se spominje klubski angažman selektora pred početak, znači to je neka tendencija šta, da se tu nazire kraj već kada prođe prvenstvo i tako dalje. Problem veliki tih nekih povreda manje više, ali problem toga što su bez identiteta klasičnog za njih izgubili tu prvu utakmicu, pored svih tih imena gde su zajedno bili znači, i Martinović, ta novi talas i vamo i Cindrić i Karačić i Duvnjak i sve ostalo. Mislim da su neki, ne samo krediti, nego apetiti potrošeni iz nekih prethodnih vremena. I poenta priče je što nisam ja sada siguran da je samo do selektora. Ne pričam da je do igrača, ako me razumeš, ne daleko od toga, nego mislim da svako od njih ima neki svoj teret koji donosi u reprezentaciji. Dakle, Domagoj Duvnjak je to što jeste i on je dokazan. Luka Cindrić je klubski možda više doprineo nego igrački, Karačić je bio poželjen pa nije poželjen, tako dalje, sad možemo pričamo o svemu. Da li ti misliš da sada postoji ime koje može sve to da posloži preko noći? To je mnogo veći problem nego da li je Hrvoje Horvat dorastao zadatku bio od početka ili nije. Znači, eto, možda smo mi negde mogli zato što nam je lakše, nismo u tome upleteni, nemamo mi kome što se zamaramo, možemo kažemo da nije bio to što jeste. Ali pitanje je ko je taj što može da ih posloži, da izazove dodatnu glad i ljubav ponovo prema svemu tome, da iako su oni patriotski vrlo nastrojeni, iako njih ovaj neuspeh neće obeshrabriti da se odazivaju i tako dalje. Ali njima se jedan ciklus završava. Šta tu hoću da kažem? To hoću da kažem da Domagoj Duvnjak, ja ne znam kako razmišlja, on je jedan od najprofesionalnijih sportista koji sam ikada upoznao i ja ne znam da li on hoće sada da završi jednu karijeru, a da se drugoj posveti da bi izvukao još godinu dve, ako me razumeš. I onda tu se završava jedan ciklus. Došle su neka nova imena, ali nije Hrvatska ono što je bila. Ne znam, evo što se Duvnjaka tiče, ne znam, ali mislim da bi sve preko igranja, preko kraja olimpijskog ciklusa bilo kontraproduktivno i za njega, i za zdravlje, ali opet ide svetsko prvenstvo u Hrvatskoj 2025. To ne treba zanemariti i negde i logično da se ono prosti pred domaćom publikom i ne i on, nego i Karačić pre svega, mislim njih dvojica pre svih, tako da to je negde nešto što je logično i u tim godinama. Gledajući ko se odazvao, gledajući kako je javno bila pomalo sumnjičava, gledajući da Horvat nije ulio samopouzdanje, meni nije ovo iznenađenje, zato što je Egipat ozbiljna ekipa i oni bez tih kadrovskih problema na početku i bez Jahije mnogo što su igrali odmah prvo s Hrvatskom. I to je to, sad smo rekli, surovost takvog sistema takmičenja. Jer Hrvatska posle uzme bod Danskoj i tako obezbedi olimpijske kvalifikacije. I ipak pokaže da je najbolja treća, bez obzira kakav je kostur bio sa ostalim timovima. Ali oni su možda uzeli bod budućem svetskom prvaku trostrukom uzastopno. Tako da, s te strane ne znam. Ne znam kakva je perspektiva, zato što mislim da su sad tu mnogo veliki talasi, da se to neće dugo smiriti. I onda, znaš, to treba neki instant rezultat da se desi, da se opet klima promeni. Klasično za Balkance. Prvi put da se zadimi, svi smo spremni da skačemo vatra, a onda kad je cveće proleće, tad smo, svi smo euforični, imaš tamo medaljama i sve mosta. Da. Pa dobro, vidjet ćemo šta će biti odluka. Neko kaže i Čupko da se oprosti 2025. Pa moguće, ne znam kakav je plan, on će tada imati 39, tako da ne znam da će igrati čovjek do tada. Ali vidjet ćemo. U svakom slučaju čekamo tu generaciju 98 da preuzme dizgine, a tu su i ovi što nisu bili Lučin i Jaganjac i ono, da ih vidimo u prvim ulogama, Martinović, Lučin, Jaganjac i Šarac, to je četvorka ta i na tome treba gledati Hrvatsku u Los Angelesu. Sad, iskreno ja to, rano je procenjivati da li ti momci mogu da vrate Hrvatsku negde u u orbitu tamo u prvu četvorku ili ne. Baš to. Što? Ali gledajući sisteme koje neguju savezi koji imaju mnogo veću količinu resursa u broju ljudi i registrovanih igrača, gledajući kako je Danska proizvela jednog Gicela i Pitlika, i to ne mogu kažem sad, to je uz pomuke urađeno, znači oni su samo negovani i iznegovani uz nekoj plejadi, gde čekaju opet, ne znam, to Gicela može da zameni Hokser, Mikkel Hansen, odavno nije neko ko treba da igra 60 minuta i da pravi razliku. A Pitlik deluje sad kao neko ko može da igra 60 minuta. Možda nema tu magiju u dodiru, ali ima mnogo toga što Mikkel ne nudi odavno. Mislim, ovo je više arhitekta, ovaj čovjek može da bude i razbijač i ovo i ono, tako da, pa onda plejada golmana. I onda kad pogledaš ceo taj sistem, kako Španci neiscrpno izvlače od onih što imaju 29, 39 i 19 godina, pa oni su tu negde, pa Norveška sledeća u krugu, pa opet pogledaš kakvi su projekti, pa pogledaš da će da imaju klub, reprezentaciju, pa pogledaš koliko registrovanih igrača ima Francuska, kako tu, oni na svako prvenstvo u poslednje 3 godine idu sa 5 povređenih i ti nemaš utisak da je tako, uopšte. Nemaš utisak da je tako. I onda dolaziš do toga da balkanske selekcije sada moraju da budu toliko, pričam unutrašnje, složne, homogeno, srećne, u smislu okolnosti i svega da se poklopi. Sad ja zvučim pesimistično, ali stvarno kažem da je tako. Da, nema šta. U perspektivi koja su to imena koja su toliko prisutna, da tebi ako jedan ne da, da ti možeš drugog. Znači, to se vraćamo na ono sad. Ko je broj 1 pre Petra Đorđića u reprezentaciji Srbije? Niko. Ali tako? Da. Pita Marko, situacija sa Lukom Stepačićem. Ja koliko znam, on se još uvek oporavlja od te povrede. 3 godine. Iskreno, ne znam da li ima repetitivnu budućnost, možda klubsku, on je još uvek pod ugovorom sa Piksegedom, ali što se tiče reprezentacije, ja sumnjam da će se on vraćati, da će mu to opterećenje, da će moći da izdrži to opterećenje da vezuje i klubsku i repetitivnu. Ako se vrati klubski, super, ali jedna tužna priča. Čekamo Sretena, ko nije pobegao, nisi pa u nesest još ništa, evo završavamo, evo sat i 27 minuta. Dobro, ajmo malo prokomentarišemo još Makedoniju. Ja kad je Kire ušao u priču kod selektora, ja sam mislio da je to čista ludost. S obzirom na što je Makedonija ličila na prošlom svetskom prvenstvu 2021. Ne me čuješ? Ponovo se gubiš. Ali, vratit će se Sreten, ali i mislim da se to negde ispostavilo kao istina da je dug put pred Makedonijom i da je ova generacija koja je igrala znači dala 200%. Ako možemo, pusti bre čovjeka da spava, pa jest. Pa i meni se spava, šta ti misliš? 16 sati sam putovao od Krakovica, čuvenih Krakovica, do Beograda, tako da nego da ispoštujemo ljude svetsko prvenstvo. Tad jedino hoće da slušaju rukom. Tu si još uvek. Ništa, počeo sam sa Kiretom priču i tezom da je već to na prošlom svetskom prvenstvu bilo loše i da je meni bila ludost da on preuzima reprezentaciju u tom trenutku, odnosno da mu to bude neki prvi trenerski izazov po kome će biti prepoznat. Mislim, gledao si i gostove Moša kod vas i i slušao si priču i Moša kaže, pa ja nisam spreman za tako nešto. Još uvek. Srbija, koja je u mnogo boljoj situaciji sada nego Makedonija. I to je bila ludost i ona teza moja koja je u autobiografiji, hvala Bogu, evo je na engleskom, On Wars to Victory, da je Kiretu selektoru Kire igrač u stvari najveći problem, da tu rupu neće moći da nadomesti. I to se pokazuje. Mislim, ta generacija je stvarno išla do 130% svog limita. Ali kako je išla do 130% svog limita, tako je napravila ozbiljnu rupu i neki igrači nisu verovatno ni nastali, ni mogli da dobiju šansu, nije ih ni bilo, imali smo situaciju Vardara, Zlatne ere, gde praktično nije bilo Makedonaca, tako da mnogo rada sad treba da se to nadomesti. Neko će reći muke Sizifove, ali činjenica da se bavim ovim poslom negde nam daje odgovornost da javno iskomentarišemo situaciju. Ja sam imao neki kraći tekst za Rakomet 24, gde sam istakao da će Makedonija imati veliki problem zbog činjenice da nosioci, a nosioci su uvek bekovi, nemaju prave minute i nemaju pravu odgovornost ove sezone. Iz raznoraznih razloga. Mikrofon ti je sve bolji i bolji kako od početka do kraja, ne znam šta je produvao. Ne, sada je promenjen uređaj, zato što na ovom starom uređaju stopirao 3 puta YouTube. Suština priče je da bekovi zbog kazne Vardara, zbog činjenice da Kuzmanovski ima najjači kredibilitet gde igra, ima skrajnutu ulogu. Ja sam se neprijatno iznenadio jer nisam mnogo komentarisao Hanover, da je dečko šutnuo samo 12 puta i dao 7 golova za celu polusezonu u Bundesligi, tako dalje. Ali da se vratimo na činjenicu da, samo ovo hoću da kažem, niko nije nezamenljiv i svako može da potroši svoj kredit. Verovatno karakter Kirila Lazarova je takav da je uvek išao uzbrdo i išao je protiv svoje šanse koje su mu date. Jer on nije postao preko noći Kiril Lazarov, najbolji golgeter, ime i ostalo, junak nacije. I on je verovatno, shodno svojim ambicijama i karakteru, prihvatio takav posao. Čak možda, on je sigurno razmišljao, čak smatrajući da to treba da bude novi talas, ali koliko god Makedonci bili na neki način najstrpljivija publika rukometna, koja treba malo da bi bila srećna i zahvala nacionalnom timu, i tu postoji šansa da se neki krediti ispucaju. Smatram da nije na meni da tvrdim da li je odluka bila dobra ili nije, da on prihvati to što jeste, ali baš ta je to što si rekao. Sve što je igrački postignuto nije recept za uspeh odmah. Ja ne znam pozadinu priče koliko on ima veliki kredit i koliko će njega neko da čeka. On je pokrenuo jedan novi talas da Makedonija igra takozvani moderni rukomet, gde će probati dosta da trči, da traži brze završetke napada, da traži veliki broj golova. Ali ni to ne nastaje preko noći. Zato što da bi ti to igrao konstantno, tebi će da odu izuzetno školovani igrači kao što su Goce, Georgijevski, Manasko u jednom trenutku, tebi neće ostati niko ko je gradio to iz mlađih dana, iz juniorskih dana, da bi taj sistem bio implementiran. Ne glumim ja ovde stručno lice, nego tvrdim samo da u nekim stvarima moraš da se uhvatiš u korak sa svetom, ali uvek mora da postoji improvizacija šta ti imaš. Znači, ne sudim ja ovde o njegovim selektorskim potezima, nego sudim o tome da on ima jasnu viziju, ali možda nije ni vreme, ni mesto trenutno, jer su možda neke druge škole trebalo da se prođu, da bi on imao kredit nacije još ne znam u kom periodu. U svakom slučaju, ako je to neka vizija za budućnost, ja ne znam šta će Makedoniji biti potrebno da se napravi iskorak. Jer evo, sad smo na ovom turniru videli da oni kad su igrali u President Kupu, afričke selekcije koje su ogromno padu su im bili lak plen. I Koreja i tako dalje. Ali Argentina koja je imala prosečan turnir, znači nije im bila uopšte dostupna, nije bila dostižna. Da, pa mislim, eto ona, da se vratimo na prognozu Handball Planeta, prognoza je bila da će Makedonija osvojiti President Kup. Znači, to ni podaštavanje Argentine, to ne ide. Argentina jeste imala loš turnir, ali Argentina je neko ko je 2 puta bio 12, koji igra sva svetska prvenstva dobro, koja je pobedila Hrvatsku na prošlom svetskom prvenstvu i mnogi reprezentacije unazad 10 godina, koji igra olimpijske igre i tako dalje i tako dalje. Tako da ozbiljno iskusna, preiskusna reprezentacija, tim koji se drži i tako dalje. Tako da Makedonija ne može pobediti Argentinu. Ali ne bi trebalo da izgubi 10 razlike. Pa, poenta što nije bila nijednom dostižna Argentina. I to je sad neki drugi faktor. Ja opet stavljam tu jedan onako generalno zajednički koš. Znači, neko ima malo bolju poziciju, ali svi smo prebačeni u onaj zadnji vagon. Srednji vagon, kako god hoćeš. Nismo više prva klasa tog nekog rukometnog voza koji vozi. Možemo da podarimo neka imena koja će da bljesnu trenutno, ali mi sad možemo da uzmemo, evo, ajde sad da ne računamo trenere koji igraju neki faktor u svojim domaćim klubovima. Iz SFRJ, ko su ti treneri preko koji su faktor neki? Pričamo o svim zemljama. Hrvoje Horvat. Pa ne, ali hoću da kažem... Dobro, imamo Momira Ilića, imamo Denija Đelkovića, imamo Alema Toskića, i taj srpski talas trenerski raduje i momci su stvarno dobili su šansu, imamo 2 trenera u Ligi šampiona, ali ne kažem da je to puno i ne kažem da su oni onako okoštali, da su skupili dovoljno iskustvo, da budu prave vođe neke trenerske škole ili neke trenere, da donesu neku novu trenersku misao, daleko od toga, još uvek je to rano. Ali poražavajući gde rade hrvatski treneri. Pa ne, ja sam hteo baš da izvučem crtu, da opet svučemo sve na SFRJ kao reper. I onda da pogledamo... Gledaj, Srbija je još u najboljoj situaciji sada. Jeste. Posle godina mraka. Jeste, kad se pogleda perspektiva. I onda, zašto sam to rekao? Zato što šta je to što Balkan, čime se nekom kombinacijom talenta i drskošću može da parira dobro uređenim sistemima u godinama koje slede. Znači, i onda, znaš, mislim, nije poenta ni samo praviti alibi, nekad se nešto zadesi ono, ali mislim da mnoge stvari dolaze na naplatu. Eto. I tu ne mislim samo Srbija, nego mislim ceo region. Činjenica da ta Hrvatska kad je bila gore negde je vukla i od ostalih malo više. Zadesilo se da je Makedonija u nekom procesu podmlađivanja i svega, ali nikad dalje od ozbiljnog rezultata, baš kada i Hrvatska nikad dalje od ozbiljnog rezultata. Srbija je u procesu stabilizacije, ali opet ne može gore. Slovenija je po sistemu toplo-hladno i zahvaljujući toj plejadi talentovanih igrača koji mogu da igraju preko, oni su uvek negde tu, a opet nisu za medalju. Imaju vidljive nedostatke, pre svega u fakultarijama i kad se sudare sa... Tu jednostavno, tu se staje. I onda opet isto baza igrača crnogorskih, toplo, hladno, veliko takmičenje gore, dole. Nema širine, nema duge klupe, jednostavno, na ovoliki broj utakmica. Jeste. Negde mi je žao zbog svega toga, ali ja sam nešto slično očekivao. Iskreno, sada ne bude, eto, nisam to tako napisao, ali ja sam napisao za Rakome 24, mislim da će selekcije doživjeti realnost gde su trenutno. Tako se i desilo nešto. Sad ostaje ona uloga da kao neutralni uživamo, da ne navijamo ili tako dalje. Tankovski na spisku, pa mogo je da bude na spisku. Ja sam to dodao. To je jako, mislim, jako je pipao, ja čak, mislim, dobro poznaje situaciju, bolje poznaje situaciju u Srbiji, pa to dodavanje sa spiska, to je, kako kažem, stvarno, svaki selektor ima neku svoju ideju. Naravno. Sad, ja ne verujem da nijedan čovjek radi protiv sebe. Pa i u ovom slučaju Kirila Zara. Ne mogu da poverujem da kao Tankovski, ne znam, ne ide zbog ovog i onoga, to izgubit ću tri gola više od Argentine ili 4. Mislim, to je meni onako samoubilački nagon. Ja verujem da svaki selektor izabere najbolju ekipu. Onu kompoziciju koja njemu najviše odgovara. Sad. To je to. Dobro, u Makedoniji je opet razočaranje, trošenje kredita i tako dalje i tako dalje. Imamo jednu situaciju u Makedoniji, mediji nisu tako okrutni kao u Hrvatskoj, na primjer. U Srbiji ove zime smo dobro prošli. Osim sporadičnih tekstova neobučenih kolega koji ne znaju nijednog igrača Nemačke, a i ove iz Norveške brkaju imena, nismo imali pokušaje da se neko pravi pametan, jer većinski je narod zadovoljan onim što je vidio. Ne srećan, ali je negde zadovoljan onim što je vidio. U Hrvatskoj imamo jedno razvlačenje leša od strane medija, to je jasno kao dan, a u Makedoniji imamo jednu situaciju da, i ne želim da komentarišemo previše, ali da bivši reprezentativci komentarišu sadašnjeg selektora s kojim su jeli hleb 20 godina, i to neki to rade poprilično jedan onako brutalan način. Ne znam kome to može da koristi, apsolutno. Ali Bože moj. Pa nema razloga, evo pišite u komentaru, mislim, Bože moj, ja to ne razumem i ne bi razumeo ni da je obrnuto, apsolutno. Ne znam kome to može da koristi, to sigurno atmosferu reprezentaciji ne koristi, to ne znam, ali, Bože moj, to do sada mislim da nismo imali ovoj praksi i eksiju praksi, da se tako postavljaju stvari, da to tako funkcioniše, ali, Bože moj, šta da se radi. Dobro, ostavka Roganovića. Pa ne znam, sad tu uvek postoji neka pozadina priče, ali ako je on neko ko je bio nadahnut i vredno predan radu i posle onakog evropskog prvenstva doživi 3 koraka nazad na svetskom, mislim da možda postoji još neka pozadinska priča, ali on je čovjek vjerojatno sam sebi presudio, rekavši da videvši da... Nema bolje od onog. Pa, taj neki maksimum i da razne stvari limitiraju i tako dalje, i onda je zato presekao. Jer ja kažem, posle onakvog evropskog prvenstva moralo je tu da se dođe do još nekog minimalnog napretka u igračkom smislu, da se ne čeka da Simić spusti roletnu i to, i znaci slabosti su već viđeni u činjenici da, kažem, Iran i Čile lagano daju 30 plus golova, bez obzira što oni nisu vodili kad protiv Crne Gore, ili možda beznačajno su vodili ili šta već, ali to nije dobro. I onda s te strane moguće da taj trokorak unazad naspram jednog velikog koraka unazad je pokazatelj da je udaren u ivicu, da su to limiti trenutni neki. Kao je realno 4 finale, mislim, pored Španije i Francuske, ni Švedskoj nije realno da idu 4 finale. Kamo li Crne Gore? Ma kako? U tomu krštanju ne imaju da se... Mislim da je Roganović tu malo bio, a mislim da je i Vuja to kod... Pričao sam sa Vujem za prvenstva i vjerojatno je prozreo, pošto se dobro znaju da je Roga tu malo previše zadao sebi neke ambicije. I čak je on u jednu trutku, Vuja kod mene izjavio, kao ipak selektor Crne Gore mora da shvati realnost, mora da shvati previše ambiciozan i onda pada u kanal. Tako da, mislim, Crna Gora ne da nema, ne može da se meri sa Španijom i Francuskom, i kao obećao sam kvalifikacije. Kako, mislim, šta, da pobedite Španiju ili Francusku? To je stvarno obećanje koje je van realnosti. Dobro, Roga je procenio, očigledno, znamo više od mene i tebe, i procenio da su neki limiti postignuti, a realno imaju limite u širini klupe. To je sada za neki novi ciklus. I to je to. Dobro, Ko će uzeti MVP titulu? S time završavamo, ljudi, spava nam se, moramo da idemo, ne vredi. MVP titula jako zanimljivo, mislim da će morati da se sačeka rasplet polufinala, pa po cenu toga, mislim individualno jako, ja sad znaš da, evo sad si me zatekao pitanjem, da ja o nekom igraču pričam, pazi, ne bi me začudilo da ako Danska ode do kraja da Gitzel opet bude. To je sad, sad sam malo onako baš pred spavanje prebrao po glavi ko ima brojke, ko ima te nominacije za igrače utakmice, ta lakoća kako on dolazi do 9 golova bez penala i tako dalje. Mislim da jedan ozbiljan nadu za MVP-a, Gottfriedson je ispao, tako da sumnjam da će neko Šveđano osim Paličke, sumnjam da je neko kandidat ozbiljan, ne znam, možda Erik Johansson, možda, ne znam, nisam pametan. Čak i kod Francuza ne vidim tog jednog koji je glavni, možda Remili, meni je on nešto kao... Pa jeste vođa. Ono što sam gledao, to je najbolje. Ali opet nije Remili taj koji je pravio razliku. Znaš, on ima uvek nekog novog heroja. On je možda konstantan. Nikola Turna kad krene da igra odbranu, može bude MVP. Dobro, Nikola Turna, vrhunski napadač, nema greške, pola gola kad se zagradi, ali nije to to, zato što mnoge stvari se dešavaju. Nikola Turna nije presudio sinoć, preksinoć, nego o Remi De Bonet, tako da... Od Španaca opet neki Alex možda, Gonzalo Perez de Vargas, ja se izvinjam. Njegove brojke i uticaj rastu kako raste turnir, ali ja ne vidim Špance dalje od polufinala. Moguće da grešim, ali vidjet ćemo. Ja i ne znam, ajde podsjeti me golmani kao najbolji igrač turnira. Koliko to često bilo? Sad nemam listu. Ja sam sad zaboravio iskreno, zašto nisam se time bavio pred prenos. Jedino Landin je mogo da bude negde nekad, ali nešto mi nije u glavi. Ne, ja se sad ne sećam. Proverit ću. Ko je bio na španskoj tituli svetskoj? Pa može da je bio Šterbik. Pa to Šterbik, meni u glavi Šterbik tada. Ali sad ne mogu da izvučem. Ma dobro, ima vremena sad, to će da se razveze lepo do nedelje uveče. Tako je, tako. Ajme da ospavamo malo, pa idemo dalje. Sutra je petak. Sutra je polufinale. Ništa, prenosite od 6. Španija-Danska od 9. Francuska-Švedska. Jel u paru radiš? Da, Stevan i ja smo sutra. Nemamo sutra bukirane ove utakmice, ali u nedelju imamo i za 7. i za 5. mesto, i za bronzu i finale. To 7. i 5. mesto, to je ozbiljno mučenje, ali opet donosi nešto za olimpijske kvalifikacije, donosi bolju poziciju u grupi, tako da ne treba ih olako shvatiti. E pa eto, takmičarskog značaja određeno. Ima nekog smisla. Dobro, ništa, ovo je bio Srete Rašković, sat 48 minuta. Nismo ko Luka i Kuzma 6 sati da trajemo, ali dobro, pazi, 31 čovjek nas gleda, 15 lajkova, lupite te lajkove, šarajte malo ovo i Bože moj, vidjet ću sutra, ne znam s kim, pošto se vratio, mnogo mi je lakše da radim sad uveče, ali vidjet ćemo, možda Goran Šprem, možda vidjet ćemo još neko da pričamo. To je to. Hvala vam i čujemo se. Laku noć, pozdrav. Pozdrav.